Postoje plemena, mislim da su na području Etiopije, kao što su Hameri na Uru. Hamer ima onaj običaj da preskaču, ja mislim, 12 bikova u toku inicijacije. Na Uru žene imaju diskove u ustima. A da, to je taj deo neke Etiopije, međutim, kažem, to se sve više gubi, nažalost. To ti kažem zbog toga što mi je bio Jurica Galić, fotograf koji je baš radio serijal Lice spaljene zemlje se zvao, i onda kaže da je došlo do toga da im turisti doslovno tutnu dolar, dva, i onda ih fotografišu koliko žele. Pa da, to je ona turistička privreda, što kaže, egzotični predel. Masaji baš ne voli, mislim, slikaju se oni na Zanzibaru i tamo gde rasprodaju svoje suvenire koje žene prave i to pretvaraju dolare, dolare odmah na berzu za stoku, i stoka je jedina njima važna i razmenjiva kategorija. Ali, kažem, što se tiče snimanja, za razliku od drugih crnaca, oni poziraju da bi stekli, izgradili odnos sa turistima na plaži, oni ne traže pare. I onda normalno svi ti koji dođe na 15 dana turisti, znajući nisu Masaji od juče, znači oni onda kad imaš prijatelja kod Masaja, odeš kod njega u prodavnicu, kupiš suvenire za poneti u Evropu. I onda se tek naplati to što si ulagao, što si bio ljubazan, što si družio s njima. Eto, to je dobra strateška igra, i da se dotaknemo i nekih geopolitičkih dešavanja. Da li je i ovaj sukob koji je trenutno globalno aktualan isto neka igra za javnost, ili zaista dolazi do dekompozicije? Tačnije, da li se stvaraju određeni savezi nasuprot ovog anglosaksonskog? Pa anglosaksonski je došao do svog već ono apsurda sistem, i tu je problem, zato što zapadna takva civilizacija, anglosaksonska, je došla do hiperprodukcije od stanovništva do proizvodnje, do svega, tako da vladari moći sa svojom skupljenom vrednosti koju imaju, jednostavno nemaju više šta da rade. Apsolutno ne može. Znači, ne možeš ti ni da kupiš zemlju, ni da je planeta, je globalno selo i blokirana je sada. Izračuna to je ko šta ima koliko, tako da ti ne možeš više da to dobiješ. I sad je u stvari sukob jedne civilizacije i tog sistema zapadnog koji je već ono na samrti, gde se dolar kao imaginarna vrednost koristi za razmenu, treba da sruši i da se otvori ovaj novi sistem koji će imati verovatno zlatnu podlogu, ne podlogu samo, nego i u opticaju, da neće biti kamata, da neće biti kreditnih tih nekih uslova, gde će razmena se izrešavati u ograničenom tom resursu koje zove se zlato, a imaju potrebnu vrednost u tehnologijama savremenim, a više niko neće verovati, što kaže, na imaginarnu vrednost, nego pošto žito, toliko grama hoćeš, neće.